kratkom vremenskom intervalu mislim da će se dogoditi puno lepih stvari vezano za Pirot i oko Pirota. Dobitak nagrade koji je pre svega, za koju je pre svega zaslužan Zavod za zaštitu spomenika kulture iz Niša, jeste takođe veliki događaj za nas. Prezentacija sela Gostuša u evropskim razmerama i dobijanje nagrade za kulturno nasleđe Evropa Nostra, koje se desilo pre par meseci u Madridu, je podiglo dosta interesovanje za kulturno nasleđe Srbije i naše kraja. 31. avgusta će biti svečano dodalo u Domu kulture, gde očekujemo takođe visoke zvanice i nekoliko ambasadora, i najavljen je Michael Davenport, ne znam da li će doći, bilo bi nam drago da dođe. Biće sekretar komisije, Evropske komisije Evropa Nostra prisutan. Tako da je to takođe jedan događaj za nas dosta lep. Očekujemo u narednom periodu, u utorak, sredu, i posetu kanadskog ambasadora, a za kraj septembra je najavljena i poseta argentinskog ambasadora, tako da su to diplomatske veze koje sigurno mogu da se pretoče u nešto više kad je Pirot u pitanju.